neću reći poslednje, ali najvažnije. Dodatno važno jeste, i to sam od početka govorila, šta se tačno desilo. Dakle, mi možemo da govorimo o toj širokoj priči. To da neko odgovara. I ko treba da odgovara? Pored ovih svi koji su optuženi i koji se nadamo da će jednog dana i videti te zatvorske ćelije i poslati poruku da je korupcija loša i da korupcija zaista ubija. Srbija se nalazi na 100... Govorite tako, pre svega neki ljudi nas ovde gledaju. Vi govorite da se svako prvo susreo sa korupcijom u katastru. Vi govorite da, sačekajte, gde su dokaze za to. Druga stvar, samo nemojte da vičete na mene, ja stvarno ne volim, to nema razloga. Ste dokumenta sakrili od javnosti. Šta je vas Šta ste potpisali, gospođo Mihajlović? Kako vi zamišljate? Pa nemojte da lupetate, pa kako vi zamišljate? Znači, kako zamišljate vi da radite? Mi govorimo... Ja bih volila da mi kažete zašto i nikakav problem. Ja odgovaram za svaku... Ne znam kako vi zamišljam mali Perica da se uzimaju dokumente i sad se oni kao nešto stavljaju i sklanjaju. To su takve gluposti. Dakle, postoji zvanična arhiva države, postoji zvanična arhiva ministarstava. Mi smo počeli da radimo veliki projekat modernizacije pruge. Da, to sam ja potpisala. Taj veliki projekat je pruga od Beograda, dakle, do Subotice. Nalazi se u ministarstvu za sve vreme koje sam ja radila. Ali nevezano za to ne možete da govorite da se ovde vodi neka priča kako je neko uzeo dokumente i klonio. To se tako ne radi. Dobro, recite mi, da li je predsjednik Srbije rekao u obraćanju tog dana kada se desila nesreća da nadstrešnica nije renovirana? Dakle, da li ste se vi složili, da li ste se vi složili da dokumentacija, odnosno da ugovori sa Kinezima budu tajni? Tajnost ugovora, ne ugovora, opet tu grešite. Dobro, i izvođenje radova što god već. Ne, nego je ovo sada politička priča i da se dodvorite malo. Ali evo, gospodine Veselinović, gospođo Mihajlović, samo ti jedan takođe. Od nevladinih organizacija do nekih drugih institucija za određenim dokumentima i u građevini i u saobraćaju i rudarstvu, mi smo sve to objavljivali. Ali mogu li jedan put da se sve objavi? Međutim, i da žele da sarađuju sa institucijama. Sada se institucija obratila studentima, tužilac Vrhovnog javnog tužilaštva Branko Stamenković ih je pozvao na razgovor. Šta mislite, da li će se taj razgovor dogoditi? Ja se ne slažem sa rečenicom. Sistem se ne menja na taj način. To nije put. To je gore od anarhizma. Anarhizam vodi u nešto što je tek pogrešno, a to je totalitarizam. Prema tome, ovo nije rešenje za društvo. Nije rešenje ni za koga. Da će se dogoditi nekakav dijalog. Dakle, mi smo... Ima bar još jedna osoba koja... Da je povećano, da je obezbeđeno dodatnih 12 milijardi. Da ne možemo svi uglasiti. Samo da se razumemo, gospođo Mihajlović, odlučuje i određuje ko će da bude uhapsim je sigurno da može doći do proširenja te optužnice, što je nekoliko puta takođe rečeno. Na jednu drugu temu, pošto očigledno oko ove ne možemo da se usaglasimo, a to je takođe važno političko dešavanje u ovom trenutku. Je to u svom govoru stavio kao centralnu stvar. Dakle, ne studenti koji su nezadovoljni situacijom u društvu, za ove situacije. Ova politička kriza će se samo produbljivati i ovo neće stati. Gospođo Mihajlović, šta je rešenje u ovom trenutku? Vi ste spomenuli malo pre izbore kao mogućnost da biste to najviše voljeli, ali još dve mogućnosti postoje, odnosno ta treća koju odbacuje predsjednik. Svake godine Srbija pada na skali korupcije. Znate od kad pada? Posle 13 godina. Ne. Pa ja se bavila time isto, pa vi niste da jedini znate o korupciji. Se vi bavili nečim, mi bismo živjeli u malo boljoj državi. Hajde da se vratimo ponovo na ovu temu, a tema je... Indeks percepcije korupcije se smanjivao. Ja sam radio Agenciju za borbu protiv korupcije, da podsjetim gospođu Mihajlović. Ja imam posebno to. Pa znam. Za vas pitam, kako onda možete da mi negirate da se korupcija rasprostranjena? Dakle, kada kaže ministarka Mihajlović,